Drama u beloj kući. Dalila odabrala potčke, Milica se potresla i jaukala, a Mensur zapretio svim zadrugarima. Prava drama odigrala se u beloj kući kada je Dalila Dragojević postavila Frana Pujasa i Milicu Veselinović za potrčke. Miličinom dečku Mensuru Ajdarpašiću se ovo nije svidelo, pa je počeo da preti. Ja se kunem grobom tatinim, poklaću vas kao bebe male. Ljudi prete ovde na raznorazne načine i bezobrazni su prema meni, vikao je Ajdarpašić. Kome ti to? Urlala je Tara. Šta ste svi skočili, kao čavke? Stali ovde protiv njega, šta vam je ovaj čovek uradio? Zaurlala je Miljana. Ovo je linč. Šta radite? Ja vas molim lepo, nemojte to da radite, vikao je Mensur. Jel plakala ovako kad se je Asteri skala sa njih 15? Dobacila je Simova. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.